Starlete Slađe Lazić i Maja Marinković su neposredno nakon izlaska iz Zadruge 6 otputovale zajedno na letovanje u Budvu, a kako se čini, odmor im se obio o glavu. Niko do danas nije obelodanio dobro čuvanu tajnu o tome šta je izazvalo rat između bivših drugarica, a nagađanja ne prestaju da se nižu. Poslednji potez Slađe Poršeline se na društvenim mrežama sve vreme komentariše kroz prizmu Maje Marinković. Naime, nakon finala, realitija Zadruga 7 Elita je odlučila da napravi značajne promene u svom izgledu i otišla je u privatnu kliniku u Beogradu da bi se podvrgla kompletnom setu plastičnih operacija. Kako je izjavila, cilj njenih zahvata je da se transformiše i počne da liči na Anu Korać, što je njen veliki san. Međutim, karakteristične poze koje zauzima, kao i garderobu koju nosi, čitavu javnost neodoljivo podsjećaju na stil Maje Marinković. Slađo, uopšte ne ličiš na Maju, stajalo je u jednoj objavi na društvenoj mreži Instagram, a komentari nisu prestali da se nižu ispod objave. Kao Maja sa AliExpressa, sve ih isti doktor pravio, ali ovo je strašno. Toliko se trudi da liči na Maju da nema dalje. Neka i doktor vrati pare, pokušava da joj vrati milo za drago, pa bolje je ovako, šta vredilo je. Nikako da zakopaju ratnu sekiru, samo su neki u moru nepreglednih komentara. S obzirom na more objava na slađenim društvenim mrežama, starleta grmi i puna je samopouzdanja i nikad zadovoljnije izgledom, a svi sa nestrpljenjem iščekuju reakciju Maje Marinković. A šta vi mislite, podelite sa nama u komentarima ispod.